Kad su u pitanju privatizacije i ove sporne 24, tu je ključni moment 2012. godina, vreme pre izbora. Znači, 2012. godine smo imali velike republičke izbore, kada je došlo do ove velike smene vlasti, koja i dalje traje. Tada je Evropska unija vrlo glasno postavljala pitanje vlasti, naravno tadašnjoj, koja je sada u opoziciji, šta je sa 24 sporne privatizacije. To je bio, po meni, jedan vrlo značajan faktor u izbornim uslovima, vrlo značajan činioc koji je možda čak i odredio pobednika izbora 2012. godine i praktično smenu vlasti. Trebalo je da to bude urađeno, nova vlast je to obećala, formirana je radna grupa za 24 sporne privatizacije, ona je počela da radi u neverovatnoj euforiji. Znači, to što smo mi tada čuli i doživeli, te lepe reči, te uslove rada, tu tehniku, ta sredstva, na kraju krajeva i novac kojim smo bili plaćeni, to je nešto neverovatno. Znači, za tri decenije mog rada ja to nikad nisam doživeo. Otprilike smo bili vredovani, cenjeni, plaćeni isto kao što smo radili, preko svih maksimuma. To je trajalo, nažalost, jedno kraće vreme, politička korupcija se vrlo brzo oporavila, stala na svoje noge, promenila samo dres, nastavila da radi i mnogo bolje do tada nego što je radila. E, onda smo mi postali problem. Znači, oni koji su trebali da spase, da spasu državu, da odbrane od kriminala i korupcija, oni su postali teret i višak. I u najkraćem, pronađen je razlog kako to objasniti, šta reći narodu, šta narod najlakše može da prihvati. Mnogo smo para trošili. 1,5 miliona evra je navodno potrošila radna grupa, velike pare. Svaki običan čovjek, običan građanin, kad pomisli 1,5 miliona evra, šta mogu da kupim, koliko stanova u Beogradu na vodi ili ne znam gde, koliko automobila, zemlje, lokala da izdajem, 1,5 miliona evra za 100 ljudi za 2 godine. Ali jedno malo pitanje, efekat radne grupe, blizu milijardu, samo ono što nam je priznato, pa mislim da ono što nam nije priznato, u stvari ne da mislim, nego znam, jedno 300 miliona nam je bilo skroz pakovano, što je ostalo u MUP-u, a po nekoj moje proceni možda blizu 2 milijarde eura, naspram 1,5 miliona evra. E, narod je to progutao u moru vesti, u moru događaja, u moru budalaština kojim se svaki dan narod obasipa. Rasformiranje radne grupe je prošlo apsolutno nezapaženo. Vama veliko hvala na pažnji. Pa trudit ćemo se od kuće do kuće, od ulice do ulice, od grada do grada, od mesta do mesta da širimo istinu o tome i da pokušamo da kažemo da politička korupcija postoji, da ona nije pobeđena, da je ona čak i mnogo jača, u svakom slučaju mnogo organizovanija nego što je bila, pa vidjet ćemo šta ćemo dalje uspjeti. Koliko budemo hteli, toliko ćemo uspjeti.